Ajde, Žohi, da pozivamo neke donatore. Može, brate. Jesi piše, jesi? Ajde, ovako. Odlično, ljubite, brat, usta. Jan Despotović je poslao 10 eura. Kako si rekao? Jan Despotović, 10 eura. Tako je. Hvala, brate, Jane. Sačekaj sekundu, molim te. Ante Vranić, 2 evra i 70 centi. Ante Vranić, 2 evra i 75 centi. Hvala. Ovako. Pozdrav za Jorgača. Pozdrav za Jorgača. I Mojstirskog faraona. I Mojstirskog faraona. Faraona. Tako je. Od porodice Simić poslali su 10 eura. Od porodice Simić, 10 eura. Hvala vam. Tako je. Ovako. Ako besimo za kuću i buljašima za piće, kaže Marko Bošnjak iz Belišća, 30 Marko eura. Marko Bošnjić iz... Marko Bošnjak. Marko Bošnjak iz... Iz Belšića. Iz Belšića. Belišća. Belišća. Brate moj, ne znam gde je to iskreno. Koliko je dao? Pa sad sam ti rekao malo pre. Ovako, ajde. Kaže, pozdrav za Esu iz Danske. Pozdrav za... Esu iz Danske. Poslao je 25 eura. 25 eura, hvala. Tako je. To je to, brate. To je to, hvala svima. Johnny, ajde, dođe. Šta ima, sine, reći ti? Uzem kaficu. A šta? Neću, hvala ti. Ne, hvala. Kopi, šta ima, kopi. Gdje je Žohar? Gdje je stala? Ovde? Da. On je dalje tu spavu, ka? Dobro. Vam meni sviđa tu da spavu. Pa si ti Johnny u Isovi, brate? Meni se spavao. Ležim. Od čega ti spavaš u Johnny u Isovi? Šta je? Ništa, brate. To sam te i oči te pitao nego na limeni. Sporanio? Znaš da ovaj je... Mislim, generalno fanovi pričaju kao šta će Žohar u Johnnyvoj sobi, kao on je alkoholičan polupan, on treba da bude tamo gde mu je mesto. Pa bude ne i tamo i ovdje, bude mu svuda. A gde Johnny spava? Ovdje isto? Guraju se tu njih dvojica. Imate mesta? Ma ima. A bolje čista se oba... Ima i za troje mesta. I za troje? Pa da, bolje ti osjeća. Smrdeći će u sobe, znaš. Već se osjeća na nogi. Gdje idemo da radimo? Sljedeća stavka je čmar. Znaš? Idemo da radimo. Pa idemo nego kako. Usta sam ja rano, nego... Prekvadio da ležem. Znaš što sam planirao? Šta? Ovu sobu. Ovaj krevet ovamo i još jedan ovde. Dobro. Majkine. U sredinu, sto. I da bude za trpanje ovde, a? Pa ne, pa kad spava već on negde i kad ti dođe sestra da imaju mjesto. Aha. Majkine. Ovo se gajne krevet ovako, jedan ovde. Pa bitno da je pisla. Da, bitno da je pisla puna, brate. Da, pisla, to i piva na sto. Da, domaći, gledaj ga. Jedno celo, jedno zatvoreno, a to celo prosipaš, a? Ma to... Počeo si da si žiljava Žoharu, pa vidim. Ne, sve treba, to je... Vidaš da sam ustajao, evo, pipa. A šta, a kako ti ovo izvetrilo, kako? To sam od sinoć ostalo. A šta je to bilo jučer, opet neko sa Besimom čaka neka bilo, šta? Ko? Johnny Besim. A, nisam gledao. Nisi gledao? A, Johnny? Da. Šta je bilo priča sa Besim, opet si ga pljuvao? Nisam ga za Besim. Nego? S kime si ga? Za njim se je popao zatel. A, s njime si ga, jesi ga odrao? Ne, za malo sam skopo jedan lepo meni. Ozmjeno? Da, nijesmo ja drugu da igra. Drugu nisto, jel? Da. Dobio sam i voza. Vidio da je bilo gusto, a? Da, i dobio sam i da kola. Super. Koliko si imao pojena? Preko ti hiljade i nešto. Pa super, Džani, super. Uvijek ti normalno, najveći. E, ustaješ, Žoki? Dobro. Ajde, dježi se. Šta je bilo? Mnogo je polupan, brate. Pa šta je uradio? Ako stavi vodu za kapu, oči, ja se vratim, brate, čekam vodu, ono nije ni uključeno, nema ni vode. A nema tu struje, sam to. Ima, nema struje. A ima ovdje, da, to da vidim. Uka te zajebao. Pa što ima uka, brate, ništa? Ništa, brate. Ušte mi se skocko, brate, danas. Pa još sam mislio da idemo tamo, a. Ali ide, adi. Pa nek ide šta ti biti, ide. Do sam i dadu dinara, kažem evo uzme neki pokret tamo. Najk. Tamo ide kod njih. Kod nas ne vodi se, onaj ruž, ono sve. Kod vas se ništa ne daje. Kod nas. Tako, ni za života, ni posle smrti. Ha, ima sve, da ti se pije kod nas, samo što nema piće. Ali za života je daje neko od familije dođe, kaže evo brate, 500 eura. Da, da. A? Ko ti je posljednji put dao neku kintu? Od familije? Sultan, postao za bajno. Meni pokojni deda pre 7 godina.
100 €. Pa dobro, Miloše. Keva mi postaje 50. A dobro, Keva je Keva, ono ti da nešto. Da, ono stavno mi pošalje po nešto. A, znate, Keva najviše voli sve djece tamo, a? Da. Hm? Da. Ja mislim da jeste tako? Pa, ja mislim da jeste. A zbog čega si je zadužio nečim? Pa, ja sam bio non-stop kod nje, non-stop sam ono... Tamo kad si bio u Đakovicu? U Nemačku kad idem, ja ne idem nigdje, samo kod Keva. A čekaj, ona tamo sama živi u Gajbišta? Samo. Ima stana? Da, socijalno plaća, stan, stoji, vodu, sve. Koliko je stan? Pa ima 200 dnevni boravak i kupatilo. Pa super, brate. Pa dobro, baš lepo je stan, dobro je stan. A dugo je ona tamo? Ja ću nam... Ona pre rata otišla. Svaki dan. 20 godina, 30? Pa 30 i nešto. Ouuu. Ima neke pare na strane, čuva za svoju smrt. Kad umre da je, tamo ću da sahne neki lovi? Ne, ovdje ćemo. Gde, u Đakovicu? Ne, ne, ovdje, da. A ovdje? Znači li mi u Đakovicu da idemo tamo? Kad smo mi ovdje, da živimo ovdje. Pa to, pitam te, ne znam, koliko znam, neki se gore sahranjuju. Ma ja, ovdje, idemo, posetimo ovdje na ulici. Sve li dole? Tako smo planirali, a sad... Ne znam. Koga? Gde su ove jajere kasne, brate? U jasi! Ađani! Vidim što je kamenjiva jajera isto. Ovo je hepatitis, a? Pepetitic. Gde je ono? Ajde, pepetitic. Kako si rekao? Pepetitic. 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 Šta ima kamenu? Alo, Johnny? Moj lud Johnny jesi, još te rekao, cimate nešto. Lud dobro, brate. Koje farbo jaja? Pa Miloš. Svaka mu čast. Ozbiljno? Da vidim. Ne, ne, ozbiljno sam. Da vidim besta jaja. Ovo farbo? Da, pa tjero mene sinoć da ostanem, od debra idem da spavam jer kasno. Ooo, žokar farbo svaka noća. Ono pali glijevo. Super je farbo, dobro. Pa baj ih nam pački. Ma dobro je, šta će ovdje mene. Svaka čast. Bane, jesi guraš ti, Bane? Neće, ne. Bane, ja ću da pokušam. Ajde, te flaše ne ostane napolje, ajde. Šta je, ono glijevo, to će, ne dire. Ajde, kupite to džubre, to ajde. Živite ovom svinjcu ovdje. Pa nije svinjac, je gobor, ali kaj biće svinjac, ajde. A isto, to ti isto obor svinjac. Gde sam kamer izbrisao, Kenjeru? Kad si pre ispuzao čovječ iz jazbina ovaj tvoje? Brzo sam, posto sam brzo na čaj. E dobro ti noga, si nasušila se tamo, nije više naduvana. Ne. Dobro, brate. Naduvani. Pa izgledaš mi lepo ovako, fino mi izgledaš, sveže. Pa, brate. On ga muči po neki put, je. Trudim se, brate. Idem polako, ali on... Ma još malo, vidi ćemo da stojiš polako, si gotov si ti još malo. A, misliš? Ma daješ, dve redanje maks. Pa daj, pođe. Samo ti skinu te konce, brate. Čim ti skinu konce? Pa sad ću petak. To je to. Goji praznici su, vrati. To je izlo. Sad ovo, niko ne radi ništa. Pa da. Evo te, pa više piva se prostimo što se pođe. Pa ne znam ko ostavio. Pa o! Neki mis. Dobovići ode misani. Alo? Dobovići. Misani. Žakarov, si ti pre farbo jaje ovo? Si ti farbo jaje? Čista ne znači, ovo bude domaći. Svaka čast. Uvijek nam udoperan u ruke. Kako što mu se ruka trese? Da im pruži mi ruku, molim te. Lukarno se trese. Ne, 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 nek stavi cigaru i pruži, ok. E, bravo. Još ovo sam gledam koja farbo jaje, znam da ste uče pričali da farbo ne. Kažu kamen je loš nije, evo. Lepo nema šta. Domaćin je bilo, da? Loše, i ovo celo pivo otvoreno. Znam, to je izlatalo, ba to. Boče da počeo da baca se. Pazi, ovo je treće celo koje prosipam. Da, da, da. Zato što prebaci pijen, otvora flaše, znaš, da. Alovo, šta ti alovo? Alovo, mi te. Ne, ba, zabranjen ti pivo. I, a pazi... Zabranjen ti pivo. Ošmi, za koliko možda popiješ pivo? A? Pazi, sve pivo... Za koliko možda popiješ? Sve i džabe, krije dalje. Ne veruš da mogu za 4 sekundi? Da li mogu si? Sa cepčicom? Ja ne mogu. Daj cepčicu za 4 sekundi, razumiješ kao? Ja ne mogu. A vidim ukao se sve uka. Da, skockao se uka. A? Skockao se. A da, uka, uka. To te ladno ovih dana, bre, šta je bravo čoveče, bre? Ludica, bre. Pa kako nije, bre, sine, ma gde nije? Da si se premio za palače, a? Malo je zahladnilo, ali ok. Ma jeste, bre. Čekam ove jere dođu, brate, me ovite besima. Da, te spremam sve, spremam. Ujasi. Super, tako, tu treba uvijek da bude da nas čovjek alat i u kombi pićemo. Nego danas, šta ćemo danas da radimo tamo, brate? Ajde doćemo poslije kad dođe ove jere, ajde. Ajmo, idemo, ulazite u buvaru. Ajmo, ujasi. Ljugere. Žohrla, što više ne pokriveš svojim tvojim čebetom? Dođi ti, Johnny. Šta je ovo, brate, navlaka neka.
hoće Bane da svoje na samitu da... Da, da vidiš. Da dolazi. Poglavica. A? Čeka vreme, zna da treba... Jajmen je dođe u vamo, jaj ti si u... Jajmen, jajmen tamo, jajmen. Porođe oni, jaj. E sad ovako, da vidimo šta ćemo danas da radimo, pošto danas je isto vezani su ti praznici, subota je, mislim, nas nije praznik, ali... Subota? Neradni dan, isto. Da čujem. Ja ću prvi da uzem čiste, ne čiste ovde što su. Od naša službara. Da uzem, da vadim zemlju sa jame, brate. A šta da radim drugo, brate? Ko ti pomogne, možeš sam tamo? Sam. Kako ćeš sam? Lepo. Tamo je tona, bre. I bacaj napore, sam. Pa mnogo ima zemlje. Tona je pala dole. Nema veze. A šta da radim, brate, mora se vadim. Mislim, ne vadim ja ništa napore, samo nabijem na sa strane. Znaš da dobijem onaj okvir. A morat ću da je krajčeš sa šom, brate. Pa da, šta da radim. Pa tako sam završio prošli put sa ovoga. Plašim da neće opet da prvo. Neće. A što neku kofu pa izlači uka, šta? Šta? Da se uka ne prilja, piće. Ne može uka, ako priđe jami brate da se obruši, nije zajbancija, on je težak. Ma nije, šta ima 200 kilo samo? 500. A vi buljaši? Mi idemo ovu poslednju sobu da napravimo konstrukciju, ako stignemo da zavljamo. Jel imate konstrukciju? Da je napravimo. A materijal misliš? Pa šta treba da uzmemo, brate? 6 UD-a i... A gde da uzmemo? Danas ne radi. Ne radi ovaj. Ja sam ti rekao jučer da ne radi. Hoćemo da pokupimo... Pa smo bili, brate, jesi bio? Ali danas bi trebalo da radi sve. Danas... Smo jučer. Kako, brate? Pa jučer bio veliki petak, danas nije praznik. Možemo da odmah da vidimo, ako... Ne bi rekao da radi čim ima zalepljene papir u kapu. Da, pozvaćemo ovo prenad da krenemo i da ne gubimo vreme. Kako se zove tamo da uzimamo robu? Vanas. Nije Vanas. Kako? Ivas. Pazi, Duće, ako ništa, brate, mogu da krenem da bandažiram, šta? E, možete to, a? Pa daj, pa da možemo i to. I onaj deo... Letarice, imamo špatle, imamo šta. Nismo okripili, šta nam treba tamo, ispona, tako imamo, ispona, ima? Imamo sve. Ima, da posla obrati. Samo jedno pitanje, a bandaž traku imamo tamo? Ima. Jesi siguran već ime djela? Ja, kod mene, brate. Bandaž obavezna. Gde kod tebe? Kući. Brate, ja ne znam šta će da rade oni, brate. E, imamo ovde neku staru onu traku, onu mrežicu kao. Ne, ona ide fabrika na fabriku gde se stavlja. Može i ta da se ponese. A ova... Staklena... Imam ja. Dva komada, to je dosta. Znači, mi moramo da idemo od tebe preko puta po traku. Ali zvaćemo ovaj da vidimo da li rade ovi. Ja mislim da ne rade iskreno. Vezali su oni danas, svi su vezali, znaš. Jedino trgovine što rade, a ovo... Ma da, bre, internet, brate. Sve radi put. Sve radi. Butici sam vidio da rade, prodavnice rade, pekare rade. Sinoć, došao je ovde, brate, i idem u firmu, parkiram se, čujem nešto u kepek, udaram. Ogledam se, šta je, znaš. Zetica. Da vidim Laleta, brate. Emine. Lale pljugica. Da. I ja otvorim malo prostor da jedem, kuši, brate. Za pancu. Da uvedem gode. A ušao ti, ja sam ti učin rekao da će ti ući i on džu. Pa i meni tako jednom ušao. I si kupi kubasicu da ide da jede, evo ta celu noć. Ne bane to nego, lade. Da, mačku pa da. Da, deskavicu samo da. A sad si juče vozio uku do grada nešto da kupiš, tako? Pa otišao u poker da igra, brate. Uka, brate, a zar opet u poker? Jeste. Da pazari. Da pazari. Kaže, ne bre, pa što je, nebo... Kaže, idem ja Bogusoviš, šta ćeš, kaže, idem da igram poker. Opa. A čas ti je tu, bro. Evo, brate, pijemo. A znači, ja nisu da pazari. Da, i dalje. A ja nisam više da pazari. Jeste, pazari i dalje. Znači, sad ti dođe Uka jednu korpu kartona, čabe. Da ti napunim. 2000 mi dugoja. 2000. A je pukuju čiljari, ja? A nije imao, pa kaže da mi 2000, ja idu od 2000 i za 5 minuta kaže ide, bro, jesi dobio nešto, kaže ne. Ja. A ovo, brate. Kao bio crveno licu, žut, kakav je bio. Požuteo, a? Rok, napunit ću ti. Brate, čovjek ima kući petero deci i šiba aparat. Kako gospodče, a? Živi ga. To je gospodče. Napunit će korak. Dobar, Juka, ništa ne bolje, ukrijemo, okrimo što je petero, šestero ruk. Evo, ja dvoji imam. Dobra, ali... Ili ne imam dvoje. Ali Jukini znaju i da doprinesu, da donesu. Da. Jukini ume da kockaju iz ta Vuka. Tati ume da šiba aparat isto. I Suzana uze socijal. Deći. Ne uzima. Ništa. Vuko, čim krene da uzme socijal, onda možda igraš više. Uzmeš mu se od socijali. Povećaš ulog. Nego da, za prvi maj što nisam ja potrošio sve pare, to mi bilo krivo. A trebao se sve. A ovi svi čekaju mesa. A čekaj, jeste pričali o tome da si kocko za prvi maj? Nisam. Nemoj se, kocko si? Dobre. Ti ne znaš za to?
Debre, mi smo se tresli ovdje. Čekamo meso, meso nema. Sam išao vodi. Da. Kad su vodili gabijani u Gondrovu. A čekaj, znači oni su dali pare da kupiš meso? 5000. Za prvi maj. Da, ja još ušao, brate, taj igra. I ostao na 500 dinara. Da, 500 dinara sam došao. I dobi 400, 7000. A dobio si plus. I izvadim ja to pare, idem kupim mes i vraćam što. Inače ne bi imali mes. A ovo, bro. Za kusur, što kažem. A pa vate. I čak sam, doneo sam, 3000 sam kupio, pa zalio sam, 2000 sam doneo. Vratio. Vratio sam, ono pare. I onda smo izli kupili kobasicu i što smo... Hleba, kobasicu, sve. Ne znam još šta. A ovo, bro. A uka, opasno se kockati. Ništa, dajmo 200 euro da ide da kupi nešto u stoli. Pa ja sam kupio na vodu da sve. Ej, prsko se vedu, što nisi gažem, za ono... Ja sam ga dva čekao da bude... A dobro, skrpili bi se, kupili bi drugo, jevi. Od tega pati. Ma, ne vajaz, bitno onda pravi čef, bolje nas ovo. Opet će skupimo po 500 dinara da idemo, damo paru njemu, nek ide za... A zamisli jednom kad dođe sa 100.000, brate, pa nas počasti jedno 3 po 4. Staj, ti vidim. Štiri počasti opet sok. Dečko, pa pazi, nije to jedan sok, to je 10 pića, nas je 10 pića. Dečko, juče dobio 160 hiljada u tiket, neki igru, ne znam. Uzemo svi da damo. I svima po 2 hiljada još udao. E se češno si bio to? Pa da, bacim i na aparat. Da, 2 hiljada. Da, vuku, udari. A 5 hiljada časti ono što radio mi da ovaj katu. Gdje si časti? Dečko dobio 160 hiljada u tiket, neki igru što igra. I gledaj, uko da ti kar nešto, to je struja, brat. On je dobio 160, on će da ide još 16 puta da da još po 16 hiljade, razumeš? I vratit će 4 puta više. Niko nije ukusio na aparatu, niko. Evo ljudi glupi i misle, ja zarađu, šta zarađu? Nikada struji sam ovo, samo sine live, kakva struja. Evo, znam ove komšije moje, brat, jedva čekaj subotu. Do 10 deci da jedu, da piju, dobro, znaš ovo? Da napunem. Šerpo. Da, napuni šerpo za pasulj. Šta jedeš pasulj, šta jedeš pasulj, nikad ne menja kroplje, nikad. Pa dođe se subota, uzima pare, u primjeru, 200 euro što je zaradio, odmah trči u poker. Wow. Sutra dam, Vujko, jel imaš jedan cigar? Nemam, bez da. Ne treba da. Ne sine. Oće... Znači, ljavi kocka isto. Jaj, banan. Opasno jajera tu isto. To si ga izdavuko. Ukasao si ga na... To si ga izdavao. Ti si prvi počeo. Ko je počeo? Pa ti si rekao prvi. Ja sam mislio da ljali išao da pazari, nisam znao. Pa čekaj, ja sam... Ja kažem da pazari, ti kaže da ne ideš ti se na aparate. Ne, ti... Slušaj, rekao sam... Gledaj, da. Rekao sam... Ti si išao na aparate. A ovaj kaže, a i ljali otišao, kaže da... Ne, rekao sam ljali išao da pazari. Da pazari, ko? On rekao i za mene da pazari, pa ti si rekao na aparate. Ti si nam izdao. Kako očka je ustala? Da, ti si naliko da si izdaš. Dobro, napunit će ti korpu za 2-3 dana jednu, ali kolega za 3000 ti puni, nema i za 1800. Ovo bolo mi ima bivše sviša u pati, jevo. Ljudi, bolo to. Pa ne, ništa radiš neko. Hoćiš ovako da nas radiš tamo na gledalištu, brate? Ne znam, vidjet ćemo nekog da uzem da se štema. Da se štema kupatilo. Ko da štema? Da vidim sad kako, ako ima vode tamo, pola metra, kako uđe voda. Hoćete štemati kupatilo? Treba da se štema. Odvodi do ovdje. Ajde, idemo polako, može? Ajmo. Hoćeš da zoveš? Hoću. Hoćeš sutra biciklom da dođeš? Greški, ja sam sad rekao. Ako hoćeš? Ja mogu bi dubacim ovaj vreta Grega tamo kod njega, da ne bruji ovdje, a? Blato. Jesam. Ajde, napore si mi, ajde. Što si ulazio ovdje, gledaj ovo, vrete? Moći ti sad ješ. Pa sad ću li znači? Bacimo u ciglu neku kopiju tamo po točak. Stari. Pa usteraj ga prvo.
Istere ga čoveče, bre. Beži, beži. Čekaj, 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 i pomeri. Stani. Stani, stani. Cigla, cigla ima, cigla ima. Oh, brate, glavo. Ostavi ga tu tako, e, tu ga ostavi. Super. Ja, ubao sam se nekser ovdje, brate. Ši, bre, tamo, bre. Pa nisi mogu, zato ja mi ti stavio cilju, brate. Čekaj, kako će mi sad to da istovarimo? Pa gle, koje džube. Ispravi ga na put, lepo stani, sin, istovarite ovo. Gle, šta je ovo, brate. Ludnica. Nemo da ulaziš ovdje, alo. Snimaj, bit će spektakl. Zaglavit ćeš se, bre, čoveče. Ima nas će da guraju. A zaglavit će se, bre, idiot, bre. Dobar. Ima nas, ima nas će da guraju, ajde. Ne, ne, evo, gotovo, ono su ovo sad, vidi, beton sve. Da, da. Još gore, brate. Au, besim, ovo sve puče, sine moj. Pa još bolje, bit će veća jama, šta? Ne, ne može. Ispod očizna. Hoće da uđe sad ovdje. Pa ti. Sad još 5 dana ako ne. Ne, ali pošto imamo šta da radimo, neće da uđe. A da smo imali, mora biti uđe. Ovaj, još 5 dana žabe će krenut tu. Da, da. Da, da, da. Ubacimo neku ribu da tovimo. Ma ludnica, brate. Ovo koji jezero. Da, da. To samo da se izvadi i kada to imaš duku ja. Pa da. A mogu bi stvarno, ne znam da si Besimče razmišljao da stvarno burazera tu sprovedeš isto. Da ne kopate dve jame. Znaš da ga trpu za ovu jamu, znaš da burazera. Pa nekako. Ima ih će da kopaju. Ajmo uki. Uvalim ti tuki, ajmo. Ložite moj tuki. Ište neko mleko ovdje, da? Neko mleko. Mogu to i ovo, da ovo tubuđalo, brate moj. Čekaj, stavit ću se. Stavit ću ovo ovdje. Urtaci. Super, evo, brate moj. Ovo napadate ovu drugu prostoriju sada, da? Super. Ovdje su prosim. Šta ćete pesme vidjeti radite, ti, Miloš Kupa? Da, moram da šmigam. Miloš ima posao, da crsta. Šmigleš ovo sad? Da, brate. Bude prašina kako sobe. Neće da bude, da se kine. Ali molim te, prvo tamo krenemo one sobe. Krenemo sobe na ovam. A Miloš može da crta, Emin i Uka može da lomi. Šta da lomi? Zid, brate. Koji zid, bre? Cevi treba da idu, brate. A, za vodu. Kako? Treba cevi, tu treba da se ispuni, brate. Ne možemo posle da krećemo, a da nismo zatvorili ruku. Pa ajde sad kad dođu da vidimo šta ću da radim. A Luka... Rameljiti. Luka je došao sa nove pamerke sa ovog, kod je došao ovdje u... Ovdje svadba nije, brate. Pa pusti ga na smirzanje, ti rekao. Pa normalno, ne. Ne, daj mu da smije ga njemu kopio, ozbiljno. Gurni ga tamo. Ne znam da šmigli. Pa gurni ga unutra. Ima da mi se u zidu. Luka, ovo. Aj, jako su ti. Imaju li tvoje? Ajde, jako su ti. Ajde, jako su ti. Pa, jesi tu Kenje, Bani, mani? E, neko ti je Kenja ovdje bez. Kako Kenja? Kenja ti je. Bane su iz Kenja, brate, gled. Pa je Bane, brate. Kako smo ti je. Sad je Kenja, ali nije mogu kad si jedin da... Mogu da, ono Bane sam unutra, znaš? Kako sam? Ono si iz Kenja ovdje, brate, Bane. Sve lepo. Unutra, brate, pored džaka, brate, lepka. Puh. Kako smo ti, brate. Puh. Kopi. Čisti ovo, kopi, brzo potvrkat ćemo. Idi do nešto da mu fan, idi. Ili u kesu, govno. Kako smrdi, brate, mili. Pa nije mogu ga hodit da će. Tu, evo, tu. Širi mu dandere, melite, molim te. Daleko da ovdje stigam. Puh, kako smrdi, brate, mili. Nevjerovatno. To, lopatu. Čekaj, nemoj. Aj. E, gazi ga sa nogom bolje. Dule. Ukeda ti se na kuću. Ja Luka ne razmazuj ta doma, molim te. Ne. Puh. Sad nismo pođali, Lučo.
Sad ćeš, brate, da ispizdi šopom. Šta? Merderi. Brate, vi ste ozbiljne budale. Ovo ti ću zgajbe, šta ti imaš? Uff! Sam se nastekao na kuk. Pokupio sam malak, nisam merderi. Ne, merderi su tamo, kod... Ma dugove su kod na hacijendu. Merderi su na hacijendi, sine. Brate, ali... Ima one druge, moja... Ima je aluminijum, skidio smo ili bit, skidiš ovako, ajde. Čekaj! Ma da, ulagam. Ajde, ajmo cepaj to ovo. Čekaj, pa još čistimo prvo. Ajde, ajde. Jedna gajba tako da vidite. Kakav ove bane smrad, ne mogu da verujem, jer. Čekao ću da, ti šmirgaš znači, ja? Da. Ja ću šmigam ovo, krećem ono, ovo. Ja ću samo da šmigam, ništa drugo. U vecine, ja ne volim što, uuuu, šmirkanje to mi, ne da ježim. Šta da radim? Ježim se od toga. Sjuka, jel se ježim se od toga? Auuu. I ti so? Kod toni ja, znaš da sam se češljio, ko da ne znam što. Kod imaš vaške? Majke. Ništa je polako, besim ću polako. Žohi, slušaj, bate, pošto danas za mene tebe nema posle, koji inače ovde, tako? Da. Treba da se štema, Uka je malo stari gospodin. Nećemo da ga bacimo na pljugicu, ali tu je Kopi, dođi Kopi vamo sire. Šta može Kopi da radi danas? Pa može da očistane šut i ukupati u šut. Ne, pokažemo, volim ti, moramo da demonstriraš. Ovde iznesi, tu, tu ga baci. Ovo ja. Da, ukupatila. Može. Da ja mogu da ocrtam. Tako je. Moram majestu da crta, sine. Ima ti. Dono bušanicu, Emine. A? Si dono bušanicu. Evo ti hiljadu. Evo ovde imaš sve, bre, mislim. Nije to bušanicu. A? Te daj mu besimu. Ne znam gde je besimu, ovo ti je teško, ovo je hiljadu. Ajde, besimu. Može i ona, ali... Mogu ti, brate, da ti rekao te dve minuti? Da vidim, sada... Jeste počeli nešto, Melitor? Gde je Melitor? Ništa niste počeli. Tamo nešto završavaju, da. Gde je Melitor? E, kaj što radite ovo? Znaš ovo? Hm? Pripremate, da. Besimće, kako ide, sine? Odlično. A? Sliši Uka. E, te Uka sluša, brat. Mora. Uka bazuka. I kako sam ovo šlipao? Sine, aj stoj. Ne? Možeš, brate, da otvoriš pored, tu ćemo, brate, kjesu sa šrafom. Gde, ko je pored? Pa otvori. Ko je, ko je? Ja sam budu. Trenirao sam. Evo je što je. Ma da budu bilo već, vidjet će kako. Da, besim će robije ovo, brate. No, znam, brate, što je već. Mora, brate. Mora da bude lepo. Mora se Uka skenje. Mora da Uka skenje, kažem. Šta je skenje? Da te skenje Uka, za malo, kažem. Pa evo ovo štigne, štigne. Ajde, Uka. Ajde da šmigaš. Šmigaš. Da šmigaš, brate. A on je razumio da prima, šmigaš, ne može da prima. A ne, tamo posle Luka imaš neke godine. Ne ide. Da si mlađi, moram 3 godine ovo da bi. Da? Ti prošari malo, mogu bi tebe nešto. Pa, a? Slušao bi je ovo. Pa da. Kad usjeti Karinelo. A te trpa ove peci, sine, Luka ne vodi ga. A kao zemljaci ste neki, neka familija. Uja, uja, uja. Sada je, uja, trebšte mene. Sada da mu radiš? Da. Pa ništa. Trpaj ti njega što bi... Da, može. Slaži. Trpo će ti on gore, se da nemoći. Ko je gore? Nema ništa, ima crep. Mi smo sad ispod betona. Primaj! To, vas ti. To, Uka. Bravo, brate, Žoharu. Kopi? Da. E tu uprego Žohi, ja? Da. Pa dobro, nemaš mnogo posla do sada. Da, 10 lopata. Da. Šta ti je bolje, ovo ili ideš u školu? Pa, u školu, ali je ovo isto što je dobro je ovo da se radi. Dobro je ovo, a škola ništa? Kad te želimo, sine, bre? A? Imaš neku sablju, gađaš nešto? Ne, ništa?
Pa vreme ti je, brate. Ajde, zapravi. Sada ga pita kada ga ženimo, brate. On kaže, ne znam. Kako ne znam, čovjek? Ja se glavim. Uživa, još, ne vrlo se. Jedno godini po dana. Da se ne zarobi, rano. Pa slušaj, ako ga noželimo za jedno godini po dana, ima da počne trpa sve na kad sjedni tamo. Pa ti vidi, sine. Pa da, ovo. Moramo što pre. Ovdje ima celom. To sve ukira. Što ima? Celo. Cevovi. To sve ukira, ništa ne valje. Da se razbija beton. Ima posla ovdje još, brate moji. Vidiš ovdje gdje su bile starice. Dobro. Koristit ću te kada se manje što sve što mogu. Ej, bolje, brate. Razvalit ćemo celo kupatilo, brate. Tako je. Biće baš kod je bombu neko bacio unutra. Pozdrav. Vidi ovo, brate, ovo mora se izvadi sve ovo, brate. Glovo, brate, nema ni maltera. Ne. Sačuvaj Bože, brate. Ovo tamo za sve, gdje su im bio. Samo ide drugi raz. Slušaj, ovako ne bi neprijatelj u zida, znaš? Pa, pa, pa. Hm? Meni bilo koliko strči. To će mislim malter da pohne. Pa nećemo, nećemo gipsa ali isto. Ne vredi malter ovdje. Zelene table, a? Ma da, izlokamo zelene table, koga šiša. I bit će bolje, brate, bit će ravno. Mogu lepo imati ravni, cap, cap. Gotovo. Pa da. Dobar je Kopi, slušam, mogu da ga pohvalim u posljednje vreme, stvarno se cima, radi, sluša. Pa pita me šta da radi. Pa je ovaj šut. A i porastu je malo, izvuku se. I džiglio. Šta ti kaže deda, ona jajera tvoja, šta kaže? Ništa. A? Ja kažem, gdje su pare, gdje su pare? Te pita. A, što mu kažeš na jema? A? Jesi mu rekao, ama ja pušim cigare, ama ja pijem sok, jesi mu rekao, nisi? Da. A on što kaže? A, okej, kažem. Okej, a, opasan i na sebe. Rekao je što sve mi, da će da nam spremi ruču da nas ugosti, što je rekao. Još mjesec dana je rekao to. A dobro, vidi. I je, mislim, kad nema neke pare, deda mu da. Da, da. Znači, daj, deda. To dina, dosta. Pa dosta, dosta. Dina. Ajde, ne, ne. Sve, sad nemate šapove? Ima, ima. Evo, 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 evo. Jesu mori, Luka? Morio. A? Ma ne, a vre. Pa danas se kupao, sve ili sve se sprlja, bre. Pa sve ti ga droba za posao. Kako, nemoj da drobu, išli imaj da drobu za posao. Imao bi ga drobu za posao, ali ja sam planirao da idem u sahranu. Pa što mi ti otiš onda? Pa ne, kako si rekao da radim, ti si da mu rekao ljudi da ne radim. Pa rekao sam svima ljudi da... Dobre. Da radim. Ali mogu se presvučeš, brate. Pa mogu se. Samo si te ustro, džabe. Pa lebi ne. Dobro sam ti bi guljaši. Iskucali smo ovo, idemo u gdje i sklapamo. Jesi iskucali sve gore, a? Pa pogledaj. Pa dobro, ide ta fina. Iće to što čovjek. A nije, znaš šta ti pojma, u razredu dok razmiriš tu ti ode vremen, brate. Ti kad krema za sklapaš, klopiš ga, brate, 1, 2, 3. Kaj ga mali rom? Gde još to niže? Da tuče. Pusti još malo da bi mogli da je šafimo tamo. Viš tamo da je iz lokal malterno. E, fali mi piki da čujemo to njegova. Evo, kako nema pirketa, čovjek se ne stresira. Počeo s pašu da se dopisuje i čuje tako... Slušaj, znaš, ljudi zanima, da će tu pasu neko šibanje, što ti misliš? Može samo da maša i šiba onako. Žoka nemo da dolazi, pričamo nešto. Pričamo nešto kao... Da ne dolazi. Da će pasu neko šibanje tu. Ja mislim da bi ga i šibala ona pošteno onako, pošto mu skrenula pažnju više puta. Što mu je rekla? Ne, se sviđa da... Ona, oči se bulji na dole, što kaže bulu. A? A što mi ješ, koga tipuje ona, Aleksu, koga tipuje? Tipuje Aleksu, a? Tip. Vodeo, ono, voliš njaki ove, a? Da. Da, ono, prčao sam se kada. A? Malo da se osjetim. A ja, Aleksa mi se nešto moj tako nije. Aleksa, čuješ ti nešto? Reci mi. Je li istina to da se mašao moto oko tebe malo? Kako da? Da se mašao moto oko tebe malo. Da? Ne, ne, samo je teško bio ljubav, onako i vidiš da je. Povrlo. Ne, jeste, ali... Pa i pored tebe, samo se smeška nešto, kikoće. Pazi, to je sestra od mog drugara. Tako da ja tu imala je ponudu naočare, mobilni,
90.000 čovjek primanja odbio. Znači Pirke se baš otvorio, bre. I on stajalo rekao da ja mislim samo da ti prijem baš sve poslu da sam otvorio. Ođe, Pirke poslu, koliko je ono, brate. Ja u kojem sve učio direktno prema sve ove priče stvaša. A posle nam i masa se strada pričao. Sad ću ga zove gdje, čekaj. Bilo je juče na ovaj. Nije mašta tu, nema veze da će ja na sutra. Evo ga, gospodar Pirota. Pa on imam. Bel si bjesni. Ja, očer je djelik. A krvi ti zove? Da. Da vidimo šta je s njim palinom. To, on je pilo. Da ću javio, neću javio, ko zove uvijek. A kad ga Maša zvala, evo bio besim tu. Krč, onako preko vate, sam plete sve mešamo te cigle i na pola vrata, onako jednu nogu. Kaži Mašu, i otrču uvijek. Aha. E, jeli ga? A ti kad ga zoveš, neće se javio. Da, neće, neće. Viš ti koja to jere? Šta je bilo, mom? Čo mi jesu besime? Šta mi je? Ti nešto pod oči, ne čujem, kaže si. A, brate, evo, Rado već sad vremena ništa nisu radili. Pa kako nisu, postavili su laser, izbušili su 7 rupe. A, ništa radili laser. Je, baš. Auka, mi smo stali momci, brate, tako? Jesu radili što? Da. Ovo je postav koji se ne radi na mišići, nego na... Na tisterosi, ne, ovo. Besim bi ovdje već stavio jednu letvu, damu. Gotovo. Pa, gotovo su, ja. Onda bi plafon išao onako kako ide, ali tako bi znao. Tiplu i šaf i ploče, ekserima. Da ko god uradim, ide poslovno, taj ide. A nije bitno da budiš kako god, budiš ako treba si. Da to bude estetski, lepo, da mu štedje bude zahvalna. Onda kada ti kažeš 5000 eura, on kaže, evo majstore, 5300. Gde će raditi? Gde će raditi? Ne znam, ide na glasanje. Imamo dva projekta koji idu na glasanje. Dva, evo, pa da vidiš kako, jedna čekam da radim kod Maša. Pa dobro, vidjet ćemo, Maša ide na glasanje, ako publika se složi... Da vidiš, da vidiš kako se radi krov. Kako evo se je Maša? Pa to da, to ćemo da vidimo. Slušaj, uradit ćemo krov isto ko što ti radim kod tebe. Tako ćemo i tamo doći. A dobro, ti je bio neiskusan. Ništa, evo, slušaj. Nije ništa, evo. Spremi 3000 euro, vidiš kako što radim krov. Ko je tvoj? Da. Da vidiš kako što radim. A tvoj, da. Ali, slušaj, kad nemaš pare, brat, kako vidiš? Jel, ne može, brat, bez para, gdje ćeš? Ovo sam uradio privredno, ja sam čuo da ima da se ruši tamo. I onda gledaj šta, daj što prije da mi nešto bude. Ne daj Bože, brate, barem jednu sobu da... To kaži ne znam što bude. Ne razumeš šta da? Da ne budeš, što kažu, šatra, a? A šta? Pa bolje to nego u livadi, brate. Pa bolje si uvijek. Ne, dobro ti je, super. Onda nemoj se smijati, nije to za smijanje. A mi to radi navike smijemo se. Nemoj se navike, ne vode. Ajde, veći me, ajde, dođi da... Ama ja, šama. Ajde. Pa kreće? Ajde, buljaši. Kako ide Luka? Super. Baš to je. Šta radite ti kopi? Kopi. Ti si, a ti? Evo, ne služiš. Ovi, kako si znam? Švigler. Šta li žiš, ako dobro kopu si gospi bilo? Ovo. Šta kaže besti majstor, ovo je špigljenje? Pa dobro. Jer pocenio da to valje, jer ja besti. Dobro, dobro. Ovo što Luka radio? Ovo sobe je gotovo, tako? Da, da. Da vidim malo. Pa dobro ide. Pa da, dobro što je. Hm? Lepo, lepo. Vidjet ćemo na kraju. Koja prašina je ovdje, brate, mili. Prašina, brate, znam. Ali nema mnogo, sad ovaj sin. A? Posto mi ovaj i ovaj. I tamo na onaj prozor da uradim i ivicu i to je to. Ćao. Super. Podloga. Da? Uradit ćemo podlogu. Aha. Daj da se sluša, jednak može krećiti. Dobro, evo, super. A vi muljači, kako ide? Super. A? Vi? Može prste budeš, a? Baš prije. Kako je vidimo tamo? Ma bra. Daj njemu prvo. Gledaj šta je, sine. Trajk sam. Pa vrati improvizu. Okay.
Ale taj je veliki kupnik. Pa da. Kupnik, pa nećete vi stići da montirate, ovo nema šanse, brate. Nisi? Ma nema šanse. Imamo 40 minuta. Pa imate, ali. Da, možete vi to. Pa brate, nismo stali. Hmm? Pa nismo stali. Nismo stali. Nismo stali. Daj ljudi, odstavljamo Čekić. Evo ga, Čekić tu. Može mi hvatiti. Mene zanima kako Melit napravde u radovima jer nauče dosta. Kako Melit zna se sve, jer imamo sve s kim da radim. Zadovoljstvo raditi sam čovjekom. Da je? Neka prednja vam se vezano za kamer za tu. Meni je kim dojavio. Znači nije naporan? Ko naporan? Nije piglu što bi rekao. Čovjek prepriča normalne teme, zajebalo se, normalno je. Ne, ja sam našao samo kada neko pravi budalo, izvijek, pošto će. A ispada sam budalo. Pa da. Gdje mi pravi brusilicu, on ti daje šrapilicu. I mu kaže zadnji šrap, on ti daje čekaj. I onda kaže, pa ne znam šta da radim, pa ako ne znaš, idi skoči s motom. Ja 4 godina u grupe, radi u 35, ne znam šta je šta. To je ovo pitanje, kaže, zve je napadno s tunelicom. Ti rekao? Kako je žoka kao ovom ti radi? Nikad bolji, kad je ovako, kad radi da radi jesta, kad treba si... Miloš je tata igra. Zvam je tata igra. Sa kešti kopi? Ja ću se... Ja mi se zove. Šta ću? Daj mi tako. Porisu ti nešto. Ne bi ne čekaj. Što mene kažete? Da što je mali kavi to, a? Hoću da kenjem mnogo. Slušaj, brate, nešto me zanima, iskreno, a zanima isto većinu i publiku. Svi znamo da si ti vrhunski majstor, da si stiče zidanja, zideš od temelja do krova, radiš ploču, stepenice, krov, šta god. Mene zanima kako tvoje mišljenje oko tebe se da rade Melit i ovaj Aleksa. I da kažemo da se malo to odužilo ovo. Unutra ovo postavljenje gipsanih tabli, konstrukcija u D, C, D, M, D, ne znam ja ti profila. Ja sam zajebavam sa njima što... Ali iskreno mi kaži tvoje mišljenje. Da li su oni po tebi kvalitetni radnici, da li sporo rade, da li zabučavaju? Ne. Neću tome, brate. Ali moraš da kažeš, publiku zanima sve sine, razumeš? Dobri su, znači rade kako treba, može samo malo brže da se radi. Znači spori. Samo malo brže da se radi. E te ne vire to što oni spori? Tako ne, bro. Pa nema života. Pa sve, brate, oni stavili 4 lajste. Pa jes, dalje, evo. Cijelu kuću još mi je. Pa ja ću sutra da krenem negdje da zidam nešto, ja ću da izidam cijelo sprat, brate, on će da radi jedna plata. Znači zabušavaju sine. Pa zabušavaju. Ali oni kažu su krivi zidovi, brate. Krivi zidovi, a oni što oni su... kažu majstru koji to radi da po njega oni... Jeste. Tako sporo tu jeste. Jel su radili pod laser? Hoćeš da im nađem? Pod laser? Da. Dođi Uka, brate, dođi. Hoćeš da im nađem manu kako je krivo radili. Plafon. Ali oni moraju da idu iskrivi zbog krivih zidova. Ne može. Evo, ravan plafon, tu su iskrivili. Da. Ali sa strane? Nije, sa strane se vidi. Vidiš, besim, pričamo sad o majstorima, razumeš, Aleksi i Melite. Da. Da li su spori to, da li su kvalitetni. Kaže besim da su spori, generalno, da sporo to ide, razumeš? Pa sporo zato što stavi kvalitetno. Da, ja, znači oni su kvalitetni majstori po tebi. Da. Ja sad baš kažem besimu, on našim je neku zamjerku manu kako rade krivo, ja kažem pa to je zbog zidova koji je besim zidao. Da, ne, baš lepo, mene mi se sviđa taj rad. Ja besimo će da pukne neka. Mene mi se sviđa taj rad, ne znam sad. Pa evo, Žoharu, gde ćeš? Lepo radi po pravilu. Da pišeš šaj. A? Radi po pravilu. Slušaj, momci rade po PS-u, nema greške. Da. Izvlače i ono što ne može da se izvuče. Jeste, spori, ali kvalitetno. Da. Pa nama ne trebaju neki brzi radnici da ustaru posao, razumeš besine? Radimo ipak te i mora bude ovo, da bude najbolji projekat da sada. I to ne može brzo da ide to posao. Ne može. Ne, puši, ne ono, ne ono, ne vidite. Ne može da kažeš što besine ti? Ne, da kažem, brate, nek rade, čuti radi. A? Čuti radi. Od toga je dobro, je tako? Dobro, brate, ja sam zahvalan, ljubite, brate. Evo, dosadno smo više, ovo ljubite, brat. Sad neće, nemoj da mi ljubiš, neće da te ljubiš. Dobro. Dakle, sad im ulaz na vrat. Tamo oko vrata se krpi, bada štraka, laminat, ovaj bre, pločica, čao. E, pa pričamo bre o radu Melita i Aleksa. Kaže, besim da su spori da... Pa i kvalitetno radi, ne možeš ti nešto da uradiš da bude kvalitetno, pa brz. Evo, ja sam sad sam dodao što im treba.
izaberem da pođu će ovo. Ne možeš, sve što je brzo, to je... To oni kažu su krivi zidovi, oni, oni peglaju tamo. Jesu, jesu. Nije u vinku ništa. Jesu. Tako bre, nije nam izaberem. Vidio sam po lajstu, to znam. Jesu, jesu krivi zidovi, kopri? Da. U profilu. Ne su mi, krivi zidovi. Ali čudno kako stoje ova kuća. Da? Čudno kako stoje. Pa dobro, temelj je dobar, znaš. A, misliš, ali sad, baš malo prije komentarišemo. Slušaj, ovdje imat ćeš jedan problem ozbiljan. Da. To smo malo prije žohi prokomentarisali. I vlaga. Ima da navučiš vlagu u kuću. Treba si da odvojiš, prostaviš. Viš oko si ga te prišao? Ne, ne. Vidiš da već vuče vlaga. A znaš šta ću da radim ja? Ovo je samo, on je bager bacio, nisam ja. To će se kopa 10 santina, razumeš? I kad uradim stiropor sad, dole stavim stirodor, gdje je ovaj, lepim stirodor, a gore stavim stirodor. Dobro, ako ti misliš da neće imati problem sa vlagom? Neće, neće. Jer ovo vuče vlagu. Znam, brate. Mi nisam postupak. Više kad je počeo da vuče već, gledaj. Odmah, da, da. Evo, sredit ću ja. Dobro, dobro. Evo ćemo na pauzu, momci, ja ćemo. Ajde. Evo, ne bi se ispod mesta sam nešćenci. Gdje si bre, Pirke? U Pilu. A još ti tamo? A, sutra već se vratim. A, znači dolaziš ti, na? Uredno, uredno. Uredno sve, a? Da, naravno. Pa što ima tamo, kako je? Dobro, kiša pada, farbo i jaja, sutra bi raskijadali. Jesi farbo i jaja? Jesam, jesam. Jesi neko javni bilo nešto, prase nešto? Pa, sutra će, sutra danas, po sutra, danas će za koji sutra peta. Sutra si, ne? Pa da, ja uvijek neću. Pa koliko ti treba vremena da dođeš autobusom do ovdje? Koliko? 3,5. 3,5 sata, pa dobro, nije mnogo. Da, nije. Znači, sam vraćaš? Da. A, to, to. Andrić, ostaj malo. Da bude kod njih tamo. Dobro, nekada tamo, nekada. Ništa se ne bojim, da im samo štrajiš i tako. Ti kako si? Ništa vam radimo, sine, ovdje. Dobro, ništa. Vidimo se u prvijem. Ajde, pa to, čao. Čao. Još jedna 284. Ovo ti Pirke, ja sam mislio neće doći, znaš. U Pirotu je. 284, opet. Da, evo ovo. Dajde, kreći se, bre. Nećemo. A šta mora da merite, cepite, a? Pomeri se. Nije isto, a? Pola centimetra. Pa dobro, nije mnogo, da. To je, brate, bomba. Dobro si križu. A? Dobro si križu. Naravno, prekupanice. Emine, sad ćemo ovdje. Emine, vidi ovo, vidi ovo. Kako sam išao? 55, 87, 55, 87, dobro? Gde medici, bre? Ne zostaje mi medici, boj medici. A? Sećemo. Ajmo Žoki, i Žoki da nešto radi, šta je ovo? Ajmo da radi. Daj, pesi me, prekini više, digu ti u dišu čovječe. Još ovo moram. Šta imaš još? Ovo, i tamo radi. Zid ovo je ovdje. Da, da, da. A. Ajde, još malo i bežimo kući. Da čujemo dok smo stigli, majstori, ajmo pričati. Ište, sine, sklapamo. Emine, sklapati. Pomoć. Da. Šta je bilo, brate, ovo je, šta je bilo, brate? Pa, odavde do ovde razlika 18,5 cm, ovako, da. Nekako skuplje se, ne znam, nija. A, odavde, do tamo je 20 cm. Znači, šta je ovo, brate, što gaže Žoka, kako međe, brate, a? Ne, onda trpam do ovde. Možda što gaže. 285, 265. 20 cm, pokojnotu, 2 metra. Može se pokaže, tu je instrumentar. Čekam, ili? Čekaj, znači vi sad ovo rokate i to je to tako, papapapap. Pa, pa. A ti, ti plaćete u, mislim, pratit ćete u projekt. Čekaj. Ono, može. Može. Šta mi to 10 minuta samo ti? Može, može. Tako je. Emine, u ruku, Emine. Ja, broje. U ruku, ja, na ruku si znao da pogodiš, ja to ne znam. Samo ručice, pa ti je bilo gano. Ne znam, ja ću to. Emine. Ajde. Ne može. Ne može kopi, ja. Neće. Ja ne znam da potreći. Nebo. Vidite, Emine, nekad moraš i da podmožiš. Eto. Eto. Može li ti? E, trpaj. Butaj.
Super je, brate. Boba je super, završao danas. Ajde, ja i ti. Nema veze, možete da to idemo, nema šta, šta se to. Pomeđaj ću mi na pol. Prema ono ovo, bla, bla, bla. Ovo ide, brate, osnova ide skoro ovo. Segaj. Šta? Šta treba? Evo, bušilica ne treba. Ne treba ništa. Čekaj malo. Ne treba ništa, ne treba. Evo, sad je dobro. Evine. Pazi što je kora, kupio sam rukavice, znaš? Ine, ne nosiš ti, ne. Balon! Palit ću ja ovdje, a? Neće? Ne, ne, ima jedan prokut uvijek, palit ću je to. Aha, odlično. Ne, da prođem da ne šetam. Žohoro, jesi zadovoljan ti da našim radima, ozbiljno? Pa išljeno i jesu. Da pričamo o išljegare, cijela kuća, osim ove sobe. Da, ovo je cijela kuća, uređena soba, profili, sve. Samo da se ušrati što tebi. Da, tu, što da šta, to je... Ovo ponedjačno, gledaj. Ovo je najtež, ovo je najtež. A najviše izgubili do svoje šire? Vinko. Sve krivo ovdje je. A te si pričao da je pravo što je pravo li da? Ja ga ne znam, ne znam. Meće. Pa ne znam što je. A to je pravo. To ti je ovako dođe. Ajde. Što pitanje što je postekaže? Kako ste radili? Kako da možete raditi? Ne, ne, svi su, svi su. Uka isto radi, Uka brat isto je. Smirgo. A gdje bacite to džubre, sine? To? Ostavit ću ovaj kajle, treba ću. Kajle? Kajle, ostavit ću treba za prozor. Da, treba ću nam kajle, sine. Da, treba ćemo ponovo, izvadi iz čaka još. Ima još, još ima dve, sigurno. Pita, besim, da li besim zadovoljan? Besimće? Evo. Jesi završiš mirganje skoro? Pa da, nego ovo, ajde malo se zajebavamo, ovdje treba još jedna ruka da se... Koja robije šmirganje, brate? Pa dobro, nego ne znam. A kačio si to? To te čekalo pa te čekalo, sine. Pa da. Bolje sad nego... Sam Koli... ostala tamo na soba, se šmirga i... Da, to. Ovo je spremno za krećenje, sine. Tako. E, jeste? Ali neću da krećem jednom dok ne uradim plafon sve. Tratimo ne, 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 kad završimo sve, onda krećemo sve. Onda krećemo sve od jednom, onda... Tako. Najbolje bi bilo kad uradimo keramiku, onda da krećemo. Ne, ispravljamo keramiku. Pa kada si, pre? Pre. Preće zidove, brat, to krade. Ko? Pa majstori se. Nema dobro, nema. Pa naslovnice, padnemo ne prs na lepak. Može, ajde, može. Razumeš? Nije problem, brat. Možemo da uradimo plafone, ako hoćete. Plafone mora da se... Ako on kaže, treba da sad je bandaž trake. To treba, da. Možemo treba, to. Treba, trako. Krećemo kad uradimo keramiku, onda ti ne okrećemo sljedeća. Ali da, bolje da se radi odmah traka, da ne bi stavio posle merdevine na plotice, da puce, da lomi, da gledaš. Da. Uradimo to i onda priprema za krećenje. Završiš. Keramiku, onda krećemo, sve ćemo. Može, može, odlično. Mislim, ako hoćeš? Hoćemo. Hajde, pa da vidimo to kako izgleda, da to ispalo. To čekaj, samo da da uzmem stranu. Ali evo, pogledaj ovako prvo u Sobinski. Ja bih zamolio kamerman. Da su sve onako... Da, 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 sve kako treba. Na 50. E sad, kamerman, ne molim te, zumbiraj, što bi rekao što je ovdje. A sad se okrenu tamo. Bez smeći, vidi, vidi, nismo pojeli. A dobro, izvukli si. Izvukli si, dođi vamo žok, ajde. Mom su završili posao, kupi. Ajmo si ne kupi, ali nozi samo polako. E, ko hoće vas da kaže nešto, se kaže što, ali sad će pošto ti novi član. Nisam te nešto ni cedio, da kažemo iskreno, ovaj. Kaže nešto već o poslu. Ovo je posao, pa ništa, radimo svi hlapni motok. Ponedjeljak dolazimo da zatvorimo ovdje, možda krenemo sa obrežiranjem i onda prelazimo na keramiku. Znači sigurno smo jesli raditi keramiku tim, ali? Ja sam rekao kupatilo samo pod određenim uvjetima. Pa tu kim? Tako je ovo. Se vaga sve, znači da bude... A to je opet to će... Ali dobro, mi smo rekli da hoćete gips da radite ukupati. Ako hoće gips, onda okej, okay, bit će ravno, bit će u rinku, bit će glatko. A više da krećemo 6 mm, da punim 17 mm. Neću tako da radim. I ovdje kad uzemo lakse, kako se pravi gore, tako da hoćeš prvu ravnu i samo pratiš. Ali vidi, znaš, velite, najviše, do toga je najem, ovo, i kotonije je, stvarno... Pa nije što mi... Krivo je bilo i Bogu izvlačio, onda je to bilo debelo, tanko, pa nije ravno, pa...
onda gure je kog nas u džabe, brate, ne možeš to da popuniš. Ne, ovdje ovdje potos... svoja pločica, pa opet lepa, ne, znači tako više neću da radim. Pod nije to ukrev, jedino malo zidove, ali to ćemo korigovati, ispravit će se. Pa čiti ćemo staviti da se ne vidi i to je to. Znači smeti, znači ide da je kraja. Žoharu, rekao sam ti da uradiš odjevu klipa, hoće nešto besim da kaže, prvo ću njega da gola besim. Hvala ti, hvala brate. Hvala svima. I hvala vama što pomažete. Mada su krivi zidove. Ali, polako je vi. Ma ispravi se sve. Imate vreme. Daj, papir vi. Jedna soba, peda. Za ovo ću, brate, ako imaš kako kad krenemo lepak da radimo, da gledimo i da krećemo. Znači, dok ono radi jedan, ja ću da uradim tri zida. Ovo ne može brže da ide, brate, ovo mora drugače. Šta da reći? Kako što ćemo takmičenje? Lepak mrežica, gletovanje, krećenje, laminat, možemo i keramiku. Od tih pet, možda pobjediš u trećini jedan nekako. Ako te pustim, ako dođem pijan. Merite, evo istina merite. Ne znam, ne napičem se nikakim, samo kažem, neću da radim ako uvijeti nisu preko nema. Mi se šalimo, predanićemo mi zajedno, pomožemo ja drugom. Šta, slučaj, ne, nema šta. Ja smo prvo, gledovanje, više neću da gledam, kad završim moju kuću. Ovo radim što kod moje kuće. To moraš. A ja, kad idem dalje, moje nije gledovanje, nije lepak, nije mred. Ja idem grubi radova, a vi idete fini. Šta bi ja možem? Ja tebi pomožem u grubi, ti meni fini. A ja ću tebe da pravim lepak i... Ja ću tebi da pravim alter, kad siraš, da donosim logo. Mali metar, ali... Evo, jel sam se vešao čovjeku? Jel sam radio kod Tonija Kandela? Ti si bolji ovdje, ja sam bolji ovdje, nisi rođen za sve kao ni ja. Ja bih volio da ti uradiš ove roši kamer. On! Besi, kako bi to bio? Molim! Pa samo da odradi jednu sobu, radio bi lagano, šta ti je? Dobro, ako mu pokažeš, pija, vašo ne znam. Evo tu šta, sad evo ti, svače sam ovo, ovo nije teško. Ništa teško, šta? Ništa, bre, laser, staviš na laser. Ovo je pet put lakše. Puštiš, brate, ovo sad samo iskriviš, gledaj sam. Pa nije sve samo. Op. Evo sam sad, i onda trafiš ovde, ovde ide ona, manjene, to je to. Jednostavno. Da, ništa to, Duna, dobro, besi mi je dobro, pravo svi. Zohar, otvijek što ti odim u klipa, Uka, brat, hvala ti, Uka, brat, danas bio si odličan. Usro si novu garderobu, ali opreti su zanim. Dobro, dobro. Svi smo danas bili u vredni, pa... Majstori, svi ste danas bili vredni. Meniti, pogotovo, meniti, brat moj, ajde, pucaj. Da pozdravim... Moramo da imaćemo izgoma nešto. Pa dobro, samo dublje, gasi što dublje. Česma je ekstra, mora da je popolje. Tako je, Melitova pesma je full. Ja sam već slušao 10 puta i ušla mi je u uši i stalo je pušta. Zahravo. Nije mi nešto imao i zadovoljan. Ja sam predstavljen. Ja sam kao... Sada onaj... Dišenja kada ja tako pričam. Dobro, ja da završim, to nam treba. Ne uzime ništa, nam treba, ali dobro, da uzime što bi. Daj to ću ovo što meni dolazi. S pesmom sam zadovoljan, kako je ispalo sve spotno. Znači, ako ljudi neće da gledaju to zbog mene, neka mutiraju, ali treba čuti tekst. Znači, ozbiljna ekipa se pozabavila time, ozbiljni umetnici, školovan kadar, ljudi koji znaju šta rade, koji imaju projekte i pre ovog, a imat će i poslovo, još jači projekt. Tako je. Ljubi vas, bratu. Žoptaro, prema što ti odi u klipu. Teo bi da se zahvalim prvo svima koji su na patronu, to nam mnogo znači. Sponzor, Nevedan kolor, Leskovac, unutrašnjih gradova. Nastav, lepo. Hvala svima na gledanosti, pre svega isto. Svi da ste nam živi i zdravi. I ljubi vas, loši, vidimo sljedećeg klipa. Ćao, ljudi, pozdrav. Pozdrav.